Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u novu emisiju Urbani Puls. Za psihologiju kažu da je nauka koja nije izučena do kraja i da jednostavno ljudsko ponašanje i ljudsko razmišljanje nikada neće da se prouči do kraja i naravno to je izazov današnjeg modernog čoveka. Međutim, moderni čovek danas susreće se sa brzim načinom života, sa stresnim načinom života, pa je sve češće modernom čoveku potrebno psihološko savjetovanje ili psihoterapija. E, baš zato mi večeras u Urbanom Pulsu imamo gošću koja je psihološki savjetnik. Međutim, ova emisija će biti malo drugačija zato što je ekipa Urbanog Pulsa otišla na licu mesta da se uveri kako izgleda jedno psihološko savjetovanje, a o svemu tome pričali smo sa Marijom Milić koja je psihološka savjetnica. Kako se ekipa Urbanog Pulsa provela na psihološkom savjetovanju, da pogledamo. Znaš kako, Marija, evo sada smo mi došli nekako kod tebe, ja sam u najavi u emisiji nešto rekao o psihološkom savjetovanju, onda o psihoterapiji, trudio sam se eto da prosto nekako predstavim šta je sve to i eto u nekom znanju koje ja eto imam u svemu tome, a minimalno je, zato smo mi odlučili da eto dođemo kod tebe na jedno malo psihološko savjetovanje pa da vidimo da li ćeš pomoći meni i našoj ekipi. Za sam početak hvala ti puno što si u mojoj emisiji, drago mi je eto da sam došao kod tebe na mestu gde ti radiš, gde ti savjetuješ ljude, gde volontiraš, o svemu tome ćemo naravno kasnije. Za sam početak, znaš kako, ja sam rekao otprilike šta je psihološko savjetovanje. Međutim, ajde ti onako iz ugla osobe koja se time bavi, da ti nama objasni šta je psihološko savjetovanje i da li je ono predviđeno za svaku osobu na ovoj planeti. Dobrodošao. Hvala tebi na prilici da danas pričamo o mentalnom zdravlju, psihološkom savjetovanju. Pa o psihološkom savjetovanju mogu da kažem mnogo toga što je iz ugla klijenta, što je iz ugla psihološkog savjetnika, ali evo onako da bude, da kažem, malo prostije i jasno svima, psihološko savjetovanje ima za cilj da unapredi veštine ljudi kako bi kvalitetnije živeli. I ono jeste predviđeno za sve uzraste, za sve profesije, tako da mislim da bi trebalo da se predrasude, ako postoje uopšte još uvek, a ja verujem da ih ima, pogotovo u našem podneblju, mislim da bi trebalo da se te predrasude polako ruše, da kažem. Da se ruše, da. Međutim, ako gledamo, danas se živi nekim načinom života koji je užurban, samim tim taj brz način života donosi i razne stresove. Bilo da su stresovi na fakultetu, u školi, ako neko i dalje ide u školu, ako imamo neki posao, pa možda ima neki stres i na poslu, generalno u porodici, u društvu, sigurno postoje tako neke stresne situacije sa kojima se mladi, da kažemo, bore. S obzirom da je to u nekim zemljama, ne znam, Evropske unije ili čak u Americi je potpuno postalo to normalno da za svaki mali eto problemčić u sebi odeš na neko psihološko savjetovanje ili na psihoterapiju i onda ti popričaš sa osobom koja je stručna, koja ima malo više iskustva u svemu tome od tebe i taj problem se veoma brzo reši. Međutim, kakva je situacija u našem gradu, u našoj zemlji što se tiče svega toga? Da li su mladi počeli da prihvataju psihološko savjetovanje kao jednu normalnu pojavu i da li se eto ljudi obraćaju, pre svega mladi ljudi, da eto imaju neki mali problem u sebi koji treba na neki način da reše uz pomoć nekog stručnog lica? Prvo bih se složila sa tobom. Živimo veoma užurbano i ima mnogo stresnih situacija sa kojima se ljudi sreću. Ja sam zadovoljna, generalno, mislim, ja sam na početku svoje karijere, ali moje trenutno iskustvo mi govori da su mladi sve više otvoreni za psihološko savjetovanje, da nemaju problem da se jave psihologu, psihoterapeutu, psihološkom savjetniku i mnogo mi je drago zbog toga. Mislim, neka ovo bude poziv mladim ljudima da nije potrebno da se javi neki veliki problem da bi se oni javili nama. Znači, bukvalno to može da bude potreba da unaprede neke svoje veštine, poput komunikacionih veština, da unaprede svoj odnos sa drugima, da razviju neke svoje potencijale. Da, mnogo mladih ljudi je danas, ja mislim, na samom početku, eto da kažemo, svog fakulteta ili svog nekog, da kažemo, odraslog načina života, uplašeno. Nemaju samopouzdanje, nemaju neku sigurnost i to na neki način ispoljavaju raznim činjenicama. Bilo da se povlače iz društva, bilo da su, eto, usamljeni, bilo da više vremena provode za, ne znam, društvenim mrežama, za, ne znam, računarom ili tako dalje. I onda već se tu primeti da neko ima određeni mali problem možda što se tiče socijalne prirode.
slobode. Ali ako govorimo o eto, tim nekim slučajevima sa kojima si ti do sada eto, razgovarala, kojima si pomogla ili kojima i dan danas pomažeš, koji su to problemi uglavnom s kojima su ti se mladi javljali? Šta su to oni imali, da kažem, u svojim pametnim glavama da im je eto, koliko toliko nešto smetalo? Pa ja ću reći ovako uopšteno, potrudit ću se da donesem neki zaključak. Mladi ljudi, pošto sam ja imala susret sa mladim ljudima između 16. i 25. godine, i to su uglavnom ljudi na prekretnicama koji završavaju srednju školu ili su na kraju fakulteta, pa je onda sad pitanje šta sad, da li sam dovoljno uradila. I tu je negde uglavnom upitna slika o sebi. Koliko sam ja zapravo uspešna? Znači tu su u našem životu dosta aktualne društvene mreže i gde nam se previše plasiraju ljudi koji su uspešni, bogati, zadovoljni. A šta se zapravo krije iza toga? I onda su to mlade osobe koje se porede sa osobama sa društvenih mreža i smatraju da one negde nisu dovoljno uspešne. Mm-hmm. Tako da uglavnom sam imala tako neke priče, da kažem, slušala ovde o njima. Eto, onako, uopšteno, to su neki problemi sa kojima se mladi sreću, a sa kojima sam ja imala kontakt. Znači, ljudi uglavnom, pogotovo mladi ljudi, su opredeljeni načinom tako života da koriste društvene mreže. Mm-hmm. I ja i ti smo pre same ove emisije pričali da ja nikada do sada ni jednoj društvenoj mreži nisam video da je neko tužan da se slika, nego su svi nasmejani, svi su u nekom društvu, svi su na nekim luksuznim mestima, svi su u nekim velikim gradovima, i onda ti kada pogledaš sve te fotografije, ti kaš, čoveče, kako ovi lepo žive. Međutim, ja verujem da i oni imaju neke probleme i da oni te neke probleme žele da reše i da imaju te male neke sukobe u sebi, ali pre svega ako se vratimo, da kažemo, nekoliko godina unazad, i sada da ti je neko rekao pre nekih 5, 6, 7 godina, nebitno, da ćeš da se baviš psihološkim savjetovanjem, šta bi rekla? Da li bi poverovala u tu priču da ćeš biti ti ta osoba koja će pomagati raznim mladim ljudima? Pa mogu da kažem da jesam verovala u sebe, nisam tu imala problem, ali nisam bila sigurna kakav će odziv biti s obzirom na mesto u kojem živim. Ali eto, s obzirom da sam sa psihološkim savjetovanjem počela, da kažem, aktivno pre 3 meseca kada sam i otvorila stranicu Psihorast, mogu da kažem da je odziv veliki i da sam ja trenutno zadovoljna. Nisam očekivala da će mladi ljudi tako brzo da se odazovu. Da se odazovu, da, ali na neki način je, ja sam gledao tvoju Instagram stranicu, a i naši gledalci će imati priliku da pogledaju i da vide kako izgleda. Ti tu svakog dana objaviš neku zanimljivu poruku, neku poruku koja će biti motivisajuća za sve ljude koji eto, trenutno imaju neki mali možda problem u sebi ili potpuno nebitno neka tema koja će da ih itekako motiviše da taj dan nastave kako treba. Međutim, sama si rekla da si u početku i ti bila nekako skeptičan da li će sve to uspeti kod nas i da li je naša sredina takva da će eto, imati ljudi koji će se javiti i koji će eto, biti na tvom psihološkom savjetovanju. Pa rekla si da su ta tvoja očekivanja na neki način ispunjena. Da. Kako izgleda prvo psihološko savjetovanje kada neka osoba dođe, javiti se telefonom preko Instagrama, potpuno nebitno, i kaže, slušaj Marija, meni je potrebna jedna mala pomoć, ja imam jedan mali problemčić. Kako izgleda dalje vaša komunikacija? Kako se organizujete? Kako izgleda to psihološko savjetovanje? Da li je potrebno jedno psihološko savjetovanje ili treba 20, 30, 50? Pa ovako, nakon javljanja klijenta, moj način rada je takav da ja obično tražim u kratkim crtama da navede razlog zbog kojeg smatra da mu je potrebno psihološko savjetovanje. Onda dogovaramo termin i eto, iskoristit ću priliku da kažem da je konkretno kod mene ta prva konsultacija besplatna. Tako da ovo je prostor u kojem radim i uglavnom ta prva konsultacija služi da formiramo negde cilj na kojem želimo da radimo. Takođe da klijent vidi da li mu ja prijam kao psihološki savjetnik i da on nakon te prve konsultacije odluči da li želi da nastavi da dolazi kod mene ili će se obratiti nekom od mojih kolega. Najčešće na tom prvom susretu fokus je na aktivnom slušanju. Dakle, želim da čujem klijenta, da osetim njegove potrebe i tako da, mislim, fokus je na njemu, a eto ja uvijek iskoristim prvih par minuta da kažem nešto o sebi, a naravno tu sam i da odgovorim na sva pitanja svojih klijenata. A postoji, eto sada, činjenica da neki ljudi imaju
takav problem recimo u sebi da baš možda razgovorom samo ne može da se reši. Mm-hmm. A, kako prepoznaš da je neko opet za neko stručnije lice, za nekog eto da kažemo doktora, da neki problemi ne mogu da se reše samo razgovorom, već da mora eto da kažemo nekim medikamentima da se reše? Koja je to prekretnica kada ti shvatiš da jednostavno ovaj slučaj ti do nekle možeš mm-hmm. da pomogneš, a zatim opet neko mora koji je mnogo, mnogo da kažemo napredniji i stručniji? Mm-hmm. Pa da, vratila bih se i na prethodno pitanje, pošto je vezano za ovo. Pitao si me pre koliko je potrebno seansi, jel, psiholoških savjetovanja? Da. Pa sve zavisi od problema, naravno, i od kapaciteta i potencijala klijenta. Mislim, pratim jednostavno njegov rad, kojim tempom on ide ka promeni, tako da baš ne postoji neki odgovor konkretan što se tiče broja seansi, individualno je. A kako prepoznam da je neko, mislim da treba nekoga da uputim nekom stručnijem, pa ja radim uglavnom sa problemima emotivne prirode, aha, da kažem problemima življenja, tako da bi svi neki, da kažem, veći poremećaj, mislim to je neka crvena lampica kada bih ja predložila svom klijentu da se javi kolegama. Da, koji su, da kažemo, eto, iskusni, koji, eto, makar malo su nadogradili svoje znanje više u odnosu na nekoga psihoterapeuta i psihološkog savjetnika. Međutim, ono što sam teo da te pitam je to da i deca imaju, možemo i na to da se osvrnemo, a vratit ćemo se kasnije naravno i na mlade, da i deca imaju različite probleme u svojim glavama, da kažemo, ili probleme koje, eto, ne mogu sama da reše. Deca kao deca ne znaju to možda rečima da kažu i da kažu da eto, imaju neki problem i da ih nešto muči. Kakav je odnos tvoj i tvojih kolega prema takvoj deci i kako se sa njima eto, radi, kako se njima poboljšava način života? Ja na psihologiji jesam pre svega zbog rada sa decom, nekako uživam u tome, pa me onda ti neki pozivi za volontiranje su me i približili deci, dosta sam radila sa njima. Pa znate kako, deci je definitivno, sa decom je najvažnije da se izgradi odnos. Znači oni moraju da se osjećaju sigurno u vašem prisustvu kako bi eto i pokazala neki svoj problem. I najčešće recimo sa decom možda se radi kroz crteže, tu dosta kažu o svom emotivnom stanju, kroz igre također, terapija igrom je baš delotvorna u radu sa decom. Ali u suštini oni kad osete tu sigurnost, verujte da će da kažu sami. Znači prvo treba da ih pridobijemo, da shvate da smo mi prijatelji, da se spustimo na njihov nivo, a onda će to oni krenuti verovatno sami da pričaju o problemima iza koje smo ih pitali i za koje verovatno i nismo. Ali, rekla si kroz razne igrice da deca eto, kreću da se igraju i da na taj način i crtežima da pokažu. Ja znam da ima puno eksperimenata što se tiče toga, pa eto, s kim imaju, koga više vole, oni ga na crtežu naprave da bude veći, krupniji, koga manje vole bude manji, jel da? Da, to znam da postoje razne igrice, da na crtežu ako ima sunce onda je okej, ako nema sunce onda postoje neki mali problem. Eto, malo sam ipak istraživao, nije da nisam. Tako da, na neki način, eto, deca su takva da jednostavno sa njima može možda na neki način i lakše da se radi nego sa odraslom osobom koja može da iskaže i da kaže bez ikakvih problema svoje probleme. Međutim, kakva je situacija sa starim ljudima? Mladi imaju probleme, deca imaju probleme, međutim i stariji ljudi sam prosto siguran da imaju određenih problema. Kako se starijim ljudima pristupa, kako se sa njima razgovara, kako se njihovi problemi, eto da kažem u porodici, na poslu, gde god rešavaju? Pa generalno to odraslo doba jeste izazovno samo po sebi i uzbudljivo naravno. Pored toga, ja nisam imala prilike mnogo da radim sa odraslim ljudima, što ne znači da ne bih radila, taman posla, neka ovo bude poziv i odraslim osobama da mogu da se jave ukoliko osete potrebu. I opet se nekako vraćamo na taj odnos sa savjetnikom. Mislim da je potrebno da se prvo izgradi poverenje, da se oni osete sigurno u ovom prostoru, u mom prisustvu i da neće biti problema da pričaju
o onome što ih muči. A na primjer, da li ti se događalo to da recimo eto u radu sa mladim ljudima, da si imala neku osobu koja je bila tvoj klijent, s kojima si eto razgovarala, a zatim ode ta osoba kući ili ode negdje, onda posle nekog trenutka se seti nešto da ti nije rekla, ja kaže, slušaj Marija, pa znaš kako, imam i ovaj problem, i ovo nisam ti rekla, i onda ti preko telefona, da li možeš da umiriš tu osobu, da kažeš da će, ne znam, taj neki problem da se reši, da će ta neka situacija da se reši, ali eto, to je preko telefona, na primjer, instant, recimo, rešenje. Pa ja nisam imala takvih situacija, ali recimo uvek ostavljam klijentima da oni odlučuju o dinamici rada. Naprimjer, ako je nekome hitno, on sam može da se javi dva dana posle seanse, dan, mislim, baš kako on oseti. A nisam imala prilike da me neko telefonom da kaže da mu je hitno. Ja trenutno volontiram na projektu koji se zove Pričajmo o tome i taj projekat traje već 10 godina. Ja sam nova u njemu, ali se radi, pošto si već spomenuo telefon i savjetovanje, mislim da bi bilo dobro da spomenem, radi se o online psihološkom savjetovanju za studente koje je potpuno besplatno. Tako da, naravno, teritorije Republike Srbije i mogu da se jave mladi ljudi. Znači, uglavnom se održavaju preko Skype-a seanse. I s kim će oni razgovarati tu? Ko su osobe kojima će predstaviti svoje probleme? Postoji preko 20 psiholoških savjetnika koji su, kojima nije, da kažem, primarna struka psihologija, već socijalni rad, ima tu i sociologa, defektologa, ali su završile edukacije za psihološke savjetnike. Tako da na sajtu Pričajmo o tome, postoji spisak mojih kolega i naravno neke kratke biografije, pa onda klijenti mogu da odluče kome će od njih da se jave. To je takako dobra stvar, a mislim da će to pomoći mnogim mladim ljudima zato što, eto, ako krenemo od neke srednje škole, tu su prvo, na primjer, možda problemi gde neko se ne prilagodi nekom društvu, a želiš da imaš, ne znam, druga ili drugaricu, a možda ta grupica možda ne želi da se druži s tobom ili niste na istoj talasnoj dužini, što se kaže, pa onda tu ljudi, to je već neki mali prvi problemčić gde se stvara među ljudima. Pa onda da ne pričamo o simpatijama, o ljubavima, o momcima, devojkama, to je također jedna priča za sebe. Onda naravno odnosi u porodici, neka porodica funkcioniše sasvim super, neka porodica pa i sami znamo da ne funkcioniše tako lepo. I onda su to sve neki problemi koji se možda u nekom životu neke mlade osobe da na neki način gomilaju i onda to jednog dana se ispolje. Ali verujem da će psihološko savjetovanje itekako da pomognu svemu tome i da se svi ti problemi reši, da jednostavno shvatimo da smo faktički svi na neki način isti i da neko ima možda mali problemčić više ili manje, ali da generalno svi prolazimo kroz iste faze u životu da bi eto jednog dana bili zdrave i da kažemo zrele osobe. Da. Ali ajde malo sada da pričamo o tebi. Eto, pričali smo svim tim ljudima i o njihovim problemima. Međutim, ako govorimo o tebi, tvoj sam put da bi postala psihološki savjetnik verovatno nije bio lak. Šta jedna osoba treba da uradi od svog života, koje knjige sve treba da pročita, koje ispite sve treba da položi, da bi neko rekao, ok, izvoli sertifikat, prošla si obuku, prošlo sve, ti si adekvatna sada da rešavaš neke probleme određenih ljudi. Pa u svakom društvu postoji ta neka osoba kojoj se drugi obraćaju za pomoć i traže od nje razumevanje i nekako za tu osobu možemo da kažemo da je prirodno vešta. I u svom društvu sam to uglavnom bila ja. Tako da je nekako to išlo prirodno i ja sam želela da izaberem neku profesiju koja će me približiti radu sa ljudima i to je definitivno bila psihologija. A pošto je psihologija široko polje, imamo psihologiju rada, kliničku psihologiju, istraživačku, ja sam se odlučila za psihoterapiju, tačnije za sada psihološko savjetovanje. Da bi neko postao psihološki savjetnik, postoje edukacije iz različitih modaliteta. Ja sam završila OLI metod u Beogradu. Za one koji ne znaju, OLI je skraćenica od otklanjanja lažnih informacija, otkrivanjem lične istine. Ta edukacija za psihološkog savjetnika traje 3 godine. Uglavnom, studenti humanističkih nauka imaju pravo da završe edukaciju. Edukaciju čini 450 sati supervizirane prakse. Dakle, ja sam psihološki savjetnik u edukaciji pod supervizijom, jer imam supervizora koji prati moj rad. 80 sati ličnog rada, dakle, ja sam i klijent, također imam svog psihoterapeuta. Aha, i o tome možemo sada, da. Da. Ok, izvini. Tako da, eto, to je neki put, jeste dug zaista i izazovan, ali mislim da ko srcem radi i srcem ide ka tome, mislim da nema sumnje da će
uspeti. Da, samim tim eto što se ti trudiš da eto budeš psihološki savjetnik i da nadograđuješ svoje znanje, sama si rekla da minimum 3 godine traje obuka, znači za tih 3 godine i tekako treba puno da se uči, da se trudi, da se radi, ali eto sad si mi rekla jednu činjenicu, a to je da ti imaš psihoterapeuta, što opet eto dovoljno govori koliko je to prosta normalna stvar da danas ima, ti pre svega imaš prijatelj u toj osobi, a onda da kažemo neko stručnije lice koje će i tebi da pomogne. Znači svaka osoba, eto ovo je dokaz da svaka osoba na svetu opet ima nešto što muči tu osobu, iako ti možda pomogneš drugim osobama, samoj sebi nekada ne možeš tako lako da pomogneš, pa je potrebno i to je potpuno normalna stvar. Kada ti odeš kod svog psihoterapeuta, kako izgleda vaš razgovor? S obzirom da si ti opet neko ko ima znanje iz svega toga, a to je isto i osoba koja se time bavi, kako teče vaš razgovor? Verovatno je malo drugačiji od razgovora neke prosječne osobe sa tobom ili kako već? Pa da, mislim, ja negde pretpostavljam da je mom terapeutu lakše da radi sa mnom, možda jer sam da informisanija, da kažem, o određenim mehanizmima, obrascima ponašanja i razmišljanja. Ja sad ne znam da li bi se moj terapeut složio sa tim, to je neka moja pretpostavka, da kažem. Ja kad sam se javila, pre nego da se javim terapeutu, ja sam se isto pitala da li je moj problem dovoljno veliki, da li ću ja imati šta tamo da kažem, možda nije to dovoljno za psihoterapiju, ali onda kad sam otišla prvi put, moja terapeutkinja je razbila sve te moje predrasude. Tako da uglavnom, eto možda neka razlika između, da kažem, mene koja sam psihološki savjetnik i nekoga iz druge profesije koji bi došao na terapiju. Pa ja sam došla sa dosta uvida, na primjer. Već sam to imala onako sve spremno. Znala sam eto na čemu ću da radim, tako da možda je to neka olakšica. I ti si zadovoljna kako sve to funkcioniše? Da. Međutim, verovatno će sada možda ovu emisiju gledati neko ko će reći pa čekaj bre, pa ja imam jedan tu mali problemčić sam sa sobom, ne znam kako će to moći da se reši. Šta bi ti ovako sada poručila svim tim ljudima koji sada imaju neki mali problem koji može olako da se reši i koji bi im ti sad savjet ovako instant dala da eto njih ohrabriš da se jave na psihoterapiju ili na psihološko savjetovanje, ali samim tim da taj njihov problem koji ih sada muči da apsolutno rešiv u nekoliko seansi? Da, problemi su definitivno rešivi i tu je važna naša motivacija, koliko smo mi motivisani da se taj problem reši i naravno koliki su naši kapaciteti za promenu. Ja verujem da svaka osoba, znači naš razvoj je celoživotni i verujem da svaka osoba može da dovede sebe do promene i čak na tim seansama nije ključna naša uloga, već uloga klijenta. Dakle, oni dovode sebe do promjene, a mi smo tu da pružimo podršku i eto naravno da damo neke tehnike i slično ako je potrebno. Moja poruka jeste da ne moraju da čekaju da se javi neki veliki problem kako bi se javili nama. Dakle, prosto ako žele da unaprede neke svoje osobine, kao što sam rekla na početku, mogu da se javi u tom slučaju da ostvare neke svoje potencijale. Bravo. Međutim, kada se da kažemo, tvoj radni dan završi, ili kada si eto, kada imaš višak slobodnog vremena, kako i na koji način Marija provodi svoje slobodno vreme? Da li imaš vremena da se družiš sa porodicom, da se družiš sa svojim prijateljima, da putuješ? Kako izgleda tvoj život kada eto nisi u psihologiji, nisi u psihoterapijama, nisi na psihološkom savjetovanju, kada si van svega? Pa trudim se da nađem vremena i za porodicu i za prijatelje, veoma sam društvena, tako da, mislim, vreme provedeno sa prijateljima i porodicom mi je zaista kvalitetno. Mislim, volim i da čitam, tako da dosta vremena i tu ide. Tako da, eto, to je neki ovako moj dan. Jedno vreme sam i trenirala, ali to je onako sve. Pravim balans kako bih uspela da... Da sve postigneš. Iako živimo, eto, u maloj sredini, opet 24 sata je nekada i tekako malo da bismo sve svoje, eto, afinitete zadovoljili na neki način. Tako da, znaš kako, Marija, hvala ti puno što smo, eto, danas razgovarali. Meni je ovaj sam razgovor ili u ovom ambijentu, i tekako je prijatno i tekako pomogao. Tako da, drago mi je da će ljudi, eto, imati priliku da vide da psihološko savjetovanje postoji i u Mitrovici, da mogu da se jave bilo kome, da mogu da popričaju, da su svi ti njihovi problemi trenutno, sve što ih muči, da može da se reši olako. I baš mi je drago da smo na ovaj način razgovarali, da rušimo eto te barijere i predrasude o tome da
svaka osoba može da bude na psihoterapiji, da svaka osoba bez ikakve barijere, bez ikakvih, eto da kažemo, neke sumnje, može da, da koristi usluge nekog psihoterapeuta ili psihološkog savjetnika, tako da hvala ti puno. Ono što bi ja želio je to da, eto, u narednom periodu da se vidimo u našem studiju, gde ćemo ponovo pričati sa tobom ili sa ljudima s kojima si ti do sada radila, koji žele da govore pred kamerama o svom problemu, tako da hvala ti puno i eto, vidimo se ponovo uskoro u nekom novom razgovoru, a naravno, srećemo se i umeđu vremenu sa raznim nekim stvarima i raznim nekim pričama. Tako da hvala ti puno i eto, vidimo se uskoro. I evo, poštovani gledaoci, nakon razgovora sa Marijom stigli smo i do drugog dela emisije. Sada je i tekako dobro da na neki način malo nešto naučimo o zanimljivostima koje nam dolaze iz jedne države koja je daleko od naše zemlje, tako da ćemo večeras pričati o Alžiru. Kakav je Alžir kao država saznaćemo naravno u narednim minutima, ali pored svega toga za Alžir kažu da je stekao nezavisnost od Francuske 1962. godine tek. Inače, kažu da je Alžir najveća afrička država. Pored toga, Francuska je 1960. godine testirala prvo atmosfersko nuklearno oružje u Alžiru. Inače, oni su takođe kasnije izvršili i 17 atomskih eksplozija, usled čega se danas ovde na neki način opaža povećanje nivoa radijacije. Inače, ako govorimo o službenim jezicima u Alžiru, to su arapski i berberski, ali takođe državna religija u Alžiru je svakako sunitski islam. Pored toga, kažu da je zanimljivo da iako islam preovladava u Alžiru, lokalni zakoni omogućavaju ženama da se razvode od muževa i samostalno podižu decu. Uz to, svaki treći član alžirskog parlamenta je žena, tako da su prema ženama i tekako otvoreni. Pored svega toga, moto republike je od naroda i za narod. Zanimljiv podatak je da je pustinja Sahara zauzima takođe 80% teritorije Alžira, ali pored svega toga, Alžir nema samo pustinje, već ima i planina. Najviša tačka republike je planina Takhat, koja je visoka 2906 metara. Inače, od 1958. godine studenti proučavaju ruski jezik na univerzitetu u Alžiru, ali takođe može se između ruskog izabrati i engleski, francuski i ostali svetski jezici. Inače, kažu da tokom pozdrava Alžirci se ljube paran broj puta, a najčešći sport u Alžiru je svakako fudbal i kažu da za fudbal jednostavno na neki način svi muškarci žive i pored svega toga žele da ga treniraju, pa je svaki drugi muškarac u Alžiru barem jednom probao da odigra neku fudbalsku utakmicu. Inače, Alžir ima i neobično jezero koje je ispunjeno prirodnim ekvivalentom tinte, ali pored svega toga unutar države ima bogatstva kao što su nafta, plin, rude koje su takođe razne, ali samim tim su bogati i manganom i fosforom. Inače, u alžirskom metrou, otvorenom 2011. godine, pomogli su građevinski stručnjaci širom sveta, ali pored svega toga, zanimljiva je činjenica da u Alžiru nećete videti ni jedan restoran McDonald'sa. I inače, za sam kraj možemo reći da u Alžiru postoje različite boje automobila, ali preovladavaju automobili koje su crne ili eventualno bele boje, tako da ostale boje automobila retko ćete sresti. Kažu da su ovo najpopularniji automobili ako su bele ili, da kažemo, eto, crne boje. Na ovaj način, poštovani gledaoci, mi smo stigli do kraja večerašnjeg Urbanog pulsa. Naravno, ostanite uz nas zato što se vidimo takođe uskoro u novoj emisiji sa novim gostom, zato ne menjajte kanal i vidimo se veoma uskoro. Laku noć i prijatno!